Poštovani gledaoci, u ovim teškim trenucima za cijelu našu zemlju, čak i trgovina konvencionalnim naoružanjem opada. Naime, u aprilu mjesecu je prodano rekordnih 763.000 komada pušaka i 75.000 tenkova. Danas, u novembru, međutim, situacija... Ajmo pusti priču, da vidimo zna li ko rasklopiti ovo, a? Jesam li vas našao? Ma bjaži, bjaži, bjaži. Bjaži. Dobar dan, ja se nazivam Peho Atropin i nalazite se u mojoj prvoj privatnoj radnji za prodaju nekonvencionalnog naoružanja. To vam je ovo bojni otrovi, hemijski otrovi, sredstva za masovno uništenje, žive sile i tako to. I ja sam naime penzionisani oficir i kako nemam prostora i vremena, ja moram od nečeg živjeti i ovaj rat je došao dobro da upotrijebim sve svoje znanje iz ratnih doktrina, pa sam ja svaštario, prodavao oružje, ovo ono, trči u Švajcarsku po tenkove, trči vamo po granate, slabo to ide. Ja sam radio sa svim vojnim i paravojnim formacijama, sve je bilo po PS-u, znaš ono, peti primjerak, svaki je dobar plastiša, međutim slabo nema, nikad nisam kod kuće žena nezadovoljna, para nisi neka i tako to. I ja dohako znam ove bojne otrove još, to sam ja dobar štela bio, 2-3 telefona, veze iz inostranstva i evo vam, to vam je to. Bojni otrov ide ko Bog, još mi pomažu još 2 sina hemičara, odlično to funkcioniše. Evo nekoga da vidimo, mušterija mi dolazi, pardon. Dobar dan, izvolite. Kako je, kako? Šta zapelo, nešto mi mutni, a? Problemi, komšija, veliki. Jel? Ovo naše selo susjedno. Ja? Pobi nam stoku. Žito zapalili. Jel? Vodu zatvorili. Jeste li šta uzvratili odmah? Kako nismo vam pucali granate, mine, bombe, evo tenkove uzeli sad. Ma ništa. Ništa, sklone se i to je džaba. Imam ja nešto. Imaš? Ma imam, sigurno. Ali daj nešto bogati da bude baš... Nije, ma nimam, nemoj ti sekira. Evo ti ga, evo ga. Nervni gas, SGH 543, u narodu poznat ko živčo. Evo ti tu sve piše, koristiš ga u rastvor 1:200.000, ukoliko u tečnom stanju uzimaš 3 kapljice u svaki 6 sati u bunar, čuvaš ga na hladnom mjestu dalje od djece, sve ti piše tu, na koju firmu ćemo pisati, zadruga, jel? Zadruga. Dobro, zadruga, eto ti, sve ti je to tu. Buraz, reci mi samo, komšija, je li ovo baš ono efikasno, je li možemo mi sa ovim krenuti? Ama možeš probat odmah, evo ti kabina, brate, pa probaj, nemoj mene ništa pitat, kod nas je sve otvoreno, Buraz. Hajde, brate, probaj. Tebe je strah ovo nešto, da ne funkcioniše, jel? Ma nije, nego da ne krenem opet, a ništa. Dobar. Boga mi, komšija, evo je komšija. A čovječe, živčo je to bombonan. Evo ti. Ček se ja ispred, nemam vremena. Ajde, ček. 70.000 maraka, hajde da se... Gdje si dosad, ba čekam te. Evo, bolan, idem. 70.000 maraka, začas to, majstere. Evo. Ja ti neću še čekati, ja te više neću čekati. Komšija, ovo se ne zaboravlja. Ma da ti kažem, samo pametno i dalje od djece dira, znaš. Komšija. Prijatno, samo nemoj djeci davat blizu, Čekaj, imate Andola. Čega? Andola. Zašto će ti Andol, boga? Imam za glavu šlemova, haj bježi odavde. Nema to više, kod nas samo hemijsko oružje i bojni otrov. Slušaj, pomaži, znaš šta, napali su nas na oni poživčalom je sve mi poživčalom. Pa na što sumnjaš? Daj pomaži, oni dole 100%. Pa što ste vi njima stoku? Pa šta sam im? Pa nisu oni. Čekaj, stani, smiju se. Ne znam, sumnjam. Šta pomaži mi, daj mi bilo šta sad, neku eksploziju, samo da im... Ne valja su. Smiju se, Znaš šta tebi treba, ne okapaš, šta ćeš, tako ti je to. Tebi treba nešto za masovno uništavanje žive sile, stoke, živinčadi, ali da sve objekti ostanu čisti, da nema kapi krvi. To mi daj. Zašto udavću te? Smir se, bolan. Neš ti znat s ovim. Neš znat s ovim. Pa znam, 100%. Opa, vidi ga. Daj nešto, samo da Ciklon B, trenirano u Auschwitzu, valja. Švica može. Može, naravno. Da ti kaže, ovakav kakav jest u komadu, predveće ga rokneš. Niz vjetar, dalje od djece. Evo izvoli. Aj dođi vam, aj probaj ovo. Aj probaj. Nemoj mu, bolan, da proba. Neka probaj. Hajde, nek proba.
Pa odlično, daj mi od nas, 100 Mura, komada mi daj. ne mogu dati 100, mogu dati 50. Ma daj mi 100 komada, Evo, pa znaš poslije ti će koliko... mene inspekcija. Ma nemoj života ti bogate, daj mi to 100 komada. Ovo ti je dovoljno za cijelu regiju. 100 komada. Kako ćemo regulsati? Pa ono, ko do sada preko Crvenog krsta. Hajde, neke sasjećom. Joj, kad im ja takarim već. Pa ja bolan, joj. Šta smo imali 50 komada? Vidi ovoga što imamo. Kemo, sine, dođi radnje, hoći ti bogati. Ej, kad radite s onim fosgerom, zatvorite prozor, pocikaš one mačke. 22, 24. Kemo, ostavimo bubrege, treba će za neki eksperiment. Ha ja, valja, granat posao. Joj, vidi mi ga, bombona.